Manifestacija tokom koje će u Niškom kulturnom centru publici biti predstavljeno 8 dugometražnih igranih ostvarenja iz austrijske savremene produkcije počinje za nešto manje od nedelju dana, 29. septembra, i to će trajati do 2. oktobra. Fokus ovog programa, a u pitanju je Austrijski filmski festival, je žena u kinematografiji, žena ispred kamere, to nam nije nepoznato. Žene iza kamere nije nepoznato daleko, ali ne toliko zastupljeno, barem nije bilo u prethodnom periodu. Slogan ovogodišnjeg festivala je Velika očekivanja. Selektorka programa je takođe filmska autorka, dramaturškinja i scenaristkinja Staša Bajac, a filmove će imati priliku da pogleda i niška publika u maloj sali Niškog kulturnog centra. Festival, rekla sam, počinje 29. septembra od 19. časova i prema onome što sam ja imala priliku da vidim kakav je program, mislim da svakog dana program počinje u 19. i imate po dva filma u toku dana. Ovaj drugi film je od 21. E sad, kakvi su filmovi? Da li će ovo biti nešto što će nam otkriti neke novine kada je austrijska kinematografija u pitanju i uopšte da li će nam približiti pre svega austrijsku kinematografiju, zna mnogo više Dejan Dabić, urednik filmskog programa Niškog kulturnog centra. On je naš gost danas. Dobar dan. Dobar dan. Ovo se sve uklapa u koncept koji filmski video program Niškog kulturnog centra ima, to je da predstavlja manje ili manje poznate kinematografije iz Evrope i sveta, daleko od toga da austrijska kinematografija nije dovoljno poznata. Oni imaju i Oscara za falsifikatore, imaju Zlatne palme, Mihael Haneke, jedan od najznačajnijih evropskih i svetskih reditelja, imaju Oskarovce i glumce, Christoph Waltz i, naravno, pre toga da ne pominjemo Schwarzeneggera i neke druge velike značajne ličnosti, pa sve do klasičnog Hollywooda, da idemo do Billa Wildera. Da, mi ih negde više znamo iz te neke američke produkcije. Da, bome, ali znači oni imaju svoju, da kažem, ozbiljnu kinematografiju, ali ono što je ovde, recimo, zanimljiv fokus je upravo ovo što si pomenula, da u okviru programa koji je nazvan Velika očekivanja, opet aluzija na književno delo, je reč o zapravo većem broju filmova koje su režirale žene. Nisu sve filmove režirale žene, ali veći broj ovih filmova od 8, i to su uglavnom novi filmovi koji su nastali između 2018. i 2020. Ima samo jedan, malo da kažem, stariji film iz 2015. I dakle, tu je pokušala, dakle, selektorka ovog programa, Staša Bajac, da napravi taj neki fokus i da vidi zapravo da li postoji nešto što bi se nazvalo ženskim filmom. Naravno da mi ne možemo ni nakon ove selekcije austrijskih filmova da damo odgovor na to pitanje, ali ova revija svakako da postavlja i tu vrstu pitanja, a tu su, znači, najrazličitije teme. Znači, zaista od, ne znam, pitanja rodnog identiteta i odrastanja, do, recimo, majčinstva, pa do nekih, recimo, možda fizičkih i telesnih, da kažemo, ajde, nekih vrsta postignuća, kao što u filmu Stix ima glavna junakinja. Tako da, mislim da će biti za svakog po nešto i neće biti samo drama, bit će i, recimo, filmova koji imaju elemente avanturističkog filma, čak i horora, i smatram da će to biti jedan dosta dobar pogled u austrijsku kinematografiju danas. Mi smo ove filmove dobili posredstvom Austrijskog kulturnog foruma i ambasade Austrije u našoj zemlji, a na otvaranju, dakle, kao što si sama rekla, 29. septembra, dakle, u sredu, u 19. časova, bit će i dr. Adrian Fajks, direktor Austrijskog kulturnog foruma, koji će otvoriti manifestaciju, a nakon toga idu i prva dva filma, Tlo pod nogama Mari Krojcer i horor film Koliba Veronike Franc i Severina Fjale. Ono što je meni bilo onako fascinantno, pogledala sam letimice samo program, nisam se toliko baš
upuštala u nekakve analize ili nešto, ali čini mi se kada pogledamo ovu austrijsku kinematografiju koja će biti prikazana na ovom festivalu, nekako se žene bude u tom filmskom svetu. To smo imali i na filmskim susretima kod nas. Pa dobro, to imamo svuda, evo sad skoro su kolege... Ne mislim na glumice. Da, generalno autorke, znači i producentkinje i rediteljke i žene koje recimo su direktori fotografije, dakle toga ima i tekako i u domaćem filmu. Ono što je ovde zanimljivo za ove filmove jeste i to da oni imaju reference ozbiljnih festivala, dakle nije samo tematski zanimljivo odgledati ove filmove. Evo recimo film kojim otvaramo Austrijski filmski festival, odnosno Dane austrijskog filma u Nišu, Tlo pod mojim nogama je bio 2019. godine prikazan u glavnom takmičarskom programu, dakle competition, ne pobočni program, nego u glavnom takmičarskom programu Berlinskog festivala, a nominovan je i na jednom od najznačajnijih festivala u našem regionu, u Motovunu, za Propeler Motovuna za najbolji film te godine. I tu je bio u konkurenciji sa našim filmom Šavovi. A priča o jednoj ženi koja je u jet setu, koja je neka vrsta, da kažemo, stručnog konsultanta i koja sve žrtvuje zbog karijere i svoj privatni život i brigu o sestri koja ima određene, da kažemo, probleme kada je reč o mentalnim bolestima, ima jednu vezu sa svojom šeficom, ali ona je u nekim 30. godinama i sve je podredila svojoj karijeri do trenutka dok jednostavno u toj priči ona mora da se odluči i da nešto toga žrtvuje. Valerie Pachner igra glavnu ulogu i ona je dobila dosta nagrada kada je reč o Austriji i Nemačkoj, pošto naravno nemačko govorno područje, pa mogu da učestvuju i na raznim festivalima koji se organizuju u Nemačkoj ili na nagradama koje dodeljuje Nemačka filmska akademija, tako da je ona dobila ili je nominovana ili je dobijala neke značajne glumačke nagrade. I po meni ovo je jedan zanimljiv način da otpočne ovaj austrijski filmski festival od 19 časova, a odmah nakon toga, dakle od 21 čas, ide i jedna poslastica za ljubitelje horora, film Koliba, koji je doduše koprodukcija, on je više urađen kada je reč o tom engleskom govornom području, ali je zanimljiv, pošto su autori iz tog austrijskog, da kažem, miljea Veronika, Franci, Severin, Fiale, i oni su imali uspeha sa svojim ranijim filmom, a sada su napravili ostvarenje koje se dešava u jednoj kolibi koja se nalazi, da kažemo, na jednom prilično izolovanom mestu. Na jednom jezeru, da bome. I sad ta koliba za braću i sestre predstavlja jedno mesto puno čudnih uspomena na njenu majku, a njihov otac želi da na tom mestu predstavi svoju novu verenicu. Šta će se sve u tom filmu izdešavati kada je reč o ovim glavnim junacima? Ko su tu mali gremlini? Da bome, vidjet ćemo. U svakom slučaju, film je takođe imao dobre međunarodne reference. Recimo, ima u Sloveniji jedan jako zanimljiv festival fantastičnog filma, festival filma i vina, Grossman. I tamo je ovaj film dobio jednu od nagrada na ovom festivalu. A od ovih nekih festivala koji se dešavaju u Austriji, postoji festival Diagonale u Gracu, gde je dobio nagradu za fotografiju. Tako da, eto, to je film koji se dešava za vreme Božića, a horor je i bit će to jedna zanimljiva, da kažem, diskrepancija između onoga što se na filmu dešava u tom, dakle, jednom trenutku kada će svi junaci zapravo morati da pokažu neko svoje pravo lice. Eto, to je film koji je od 21 čas na otvaranju. Posle toga nastavljamo ponovo filmovima koje su režirale žene. Ja životinja, Katarina Mikštajn, film koji je bio prikazan u Palm Springsu, dakle, to je jedan od važnijih severnoameričkih filmskih festivala, i u programu Panorama u Berlinu.
priča o jednoj devojci koja sa svojim, da kažemo, drugarima zastrašuje komšiluk i maltretira naročito devojke, ali kada dođe do zaljubljivanja od strane njenog druga, onda stvari postaju malo drugačije i malo se pripitomljuje. Ona dakle gubi tu neku svoju poziciju koju ima među svojim drugaricama. Taj film je dakle Ja životinja od 19 časova u četvrtak, a od 21 čas je jedan film koji smo mi prikazivali u okviru dana autorskog filma, Mali Joe, Jessica Hausner, tako da će on biti poznat našim ljubiteljima filma koji prate redovno program u Niškom kulturnom centru. Emily Bičam igra glavnu ulogu, koja je dakle međunarodna zvezda, poznata i po televizijskim serijama. Ona je dobila nagradu u Kanu pre dve godine. To je ona godina kada je Parazit dobio Zlatnu palmu, a Emily Bičam je upravo za ovu nagradu dobila, za ovu ulogu dobila nagradu u Kanu. Ona igra jednu samohranu majku koja dizajnira jednu vrstu nove biljke da bi na neki način obradovala svog sina i nazvala po njemu i donela kući na poklon. Međutim, šta se nakon toga dešava, vidjet ćemo u ovom filmu Mali Joe. Ostali filmovi su, da kažem, kombinovani kada je reč o režiji. Dakle, neke filmove jesu režirale žene, neke nisu. Film Ostajemo još malo, koji se prikazuje u petak, je film koji govori o... To je zapravo neka vrsta dečijeg filma, da kažemo. Prati decu koja dolaze iz ratom obuhvaćenog područja u Čečeniji i oni nakon pokušaja samoubistva njihove majke bivaju odvojeno poslati u hraniteljske porodice da se na taj način razvijaju i vaspitavaju. Naravno, svi žele da ponovo budu na okupu. Dakle, jedna priča koja je onako prilično teška, ali govori o nekom, da kažem, savremenom trenutku i opet iz jednog dečijeg ugla. A film Hvala na bombardovanju se dešava u Afganistanu nakon incidenta koji su napravili američki vojnici dok je misija još trajala. I sada taj incident se posmatra iz grupe tri dopisnika, dakle jedna vrsta triptiha, neću da kažem omnibusa. I taj film je, čini mi se, i najstariji od svih ovih filmova. On je iz 2015. Ali je taj film svakako zanimljiv i sad iz ove nove vizure, kad su se povukle zapadne trupe iz Afganistana i došli Talibani na vlast, sad malo iz druge vizure se možda posmatra čitava ta priča. U svakom slučaju, ono što je za nas najbitnije, reč je o jednom umetničkom delu koje preispituje i tu neku, rekao bih, civilizacijsku razliku između ljudi, jer ovde je došlo do paljenja Kurana i do nepoštovanja određenih osnovnih normi koje su vezane za jednu teritoriju. Tako da... Ali ovaj film je, to je isto ono što mogu da vidim iz ovog kataloga i u opisu filma stoji da jeste najstariji 2015. ali je, čini se, u godinama po nastajanju filma fine nagrade pokupio. Jeste, on je dobio... Čini se jedan od najnagrađivanijih filmova koje ćemo vidjeti, možda nije. Da, pa on je dobio nagrade, recimo, austrijske te, da kažemo, akademije. Dobio je nagradu i na Dijagonalama u Gracu, pa onda na Vijenalu u Beču. Dakle, jedan film koji je zaista izazvao veliku pažnju i po nekim elementima, on ima, da kažemo, elemente mračne satire koja govori o tim reporterima koji izveštavaju sa ratom zahvaćenih područja. Tako da, eto, to je film koji će verovatno biti, kažem, još više zanimljiv jer su se umeđu vremenu izdešavale neke nove stvari kada je reč o Afganistanu. I za kraj imamo filmove Stix i Kraljica Cigana. Jesu režirali muškarci, ali opet žene u ovim filmovima igraju važnu ulogu. U filmu Stix je jedna žena koja tokom jedrenja dolazi u situaciju da treba da spase izbeglice koji su doživjeli brodolom i sad je to ispitivanje njenih i fizičkih i mentalnih i svakih drugih mogućnosti. Susan Wolf
igra glavnu ulogu. Film je bio prikazan u Berlinu 2018. godine i u Palm Springsu, u Torontu, ima već dosta tih zanimljivih festivalskih referenci. A za završetak je jedan film koji ima elemente drame, ali i sportskog filma, pošto je to neka vrsta posvete, rekao bih, i boksu. Znači, samohrana majka i bivša profesionalna bokserka se na neki način vraća svom, dakle, tom prvobitnom sportu preko nekadašnjeg boksera Tane, koji prepoznaje, dakle, njen talenat i sposobnost i on je vraćao igru, ali ona tu plaća visoku cenu. U svakom slučaju, omaž sportskom filmu, bokserskom filmu, sa jednom jakom ženom kao karakterom u tom filmu, ali za sve one koji dakle, vole boks. Alina Serban, glavna junakinja, inače rođena u Rumuniji, dakle, ona je i rumunska glumica. Tobias Moretti je austrijski glumac, oni su dobijali nagrade za ove svoje dve role, a Hisein Tabak je po svom poreklu, dakle, vidi se da nije direktno sa nemačkog vodnog područja, ali je rođen na teritoriji Nemačke. Tako da, eto, ovaj film na neki način zaokružuje tu priču, rekao bih, i o multikulturalizmu, ali i zaokružuje priču o velikim očekivanjima kada je reč o roli žena na filmu i na jedan fini način završava, čini mi se, rekao bih, efektno priču o austrijskom filmu, jer mi do sada smo radili s vremena na vreme revije austrijskog filma, ali ne baš tako, dakle, svake godine kao, recimo, reviju nemačkog filma, tako da će ovo biti jako zanimljivo iskustvo za sve koji vole kinematografije koje nisu u toj meri zastupljene na bioskopskom repertoaru ili na repertoaru kada je reč o televizijskim stanicama, pre svega onima sa nacionalnom frekvencom. Ulaz je sloboda, naravno, za sve. Da, da. Zanimljivo je reći da u ovom filmu koji će biti prikazan u završnici festivala austrijskog filma se pojavljuje jedno naše ime, Aleksandar Jovanović. Pretpostavljam da je reč o nekom glumcu mlađe generacije. Moram da priznam da nisam film gledala, tako da ne mogu ni sama da dam sud, ali Aleksandar Jovanović... Da, ne zvuči ni malo nemački. Ni malo nemački, ni malo austrijski, naravno. Naše gore list, pa je možda i to dobar poziv da se dođe i pogleda, ako nemate vremena baš za sve, eto, u subotu 2. oktobra od 21 sat, upravo film čiji inserte sada vidite na ekranu. Ono što znam jeste da Niški kulturni centar zaista se sa ovim filmskim programom i revijom filmova koji nisu sa našeg govornog područja i koji predstavljaju neke druge kinoprodukcije, zaista se trudi da nas uvede u neki potpuno drugačiji filmski svet, ali prema ovim temama koje negde sada smo ih prelistali tokom predstavljanja programa, čini mi se da ne zaostajemo previše. To su uglavnom životne priče koje su svuda prisutne i koje svuda iritiraju i negde provociraju i scenariste, ali i ljude koji proizvode film da se pozabave time. Ne znam, to je neko moje mišljenje. Ja sam to tako negde doživala. U svakom slučaju, ja mislim da mnogi od ovih filmova, ne samo i austrijski, nego i recimo filmovi koje mi vrtimo tokom godine kada je reč o nekim specijalizovanim revijama, se ne trude da podilaze publici, nego da se bave zapravo analizom života takvog kakav jeste. Jer mi imamo jednu pogrešnu tezu, kažemo publika nešto ne voli da gleda. Ne, moramo da pružimo mogućnost publici da izabere da li voli da gleda samo neke našminkane filmove koji premalo govore o našem stvarnom životu. Ne mislim samo sada u doba korone, mislim generalno o iskustvima i iskušenjima savremenog života. Ili voli da gleda filmove pojede kokice, odgleda film u bioskopu i nakon toga se vrati kući i jednostavno ne razmišlja više onome što je gledao u bioskopu. Tek da ubije vreme, što kažem. Upravo to. Mi se trudimo da
prikažemo neke filmove nakon kojih će se publika, ako ništa drugo, malo zamisliti nad nekim životnim pitanjima i moram da priznam da i naši autori, domaći autori, sve češće se bave takvim temama, tako da je to isto jedna dobra mogućnost da mi to sve uporedimo. Na kraju krajeva nismo ni u kakvoj trci za zaradom. Nama je cilj da ove filmove vide pravi ljubitelji filma, da, ako ništa drugo, neki ljudi čuju za neke autore, neke zemlje, neke nagrade i festivale. A što se tiče bioskopa i filmova na televiziji, oni su već dovoljno reklamirani da im ne treba dodatno reklamu. Jasno. Dakle, još jednom ćemo ponoviti, 29. septembar u 19. sati, mala sala Niškog kulturnog centra, 29. osim svečanog otvaranja Austrijskog filmskog festivala, dve projekcije, eto, ja uzeh papir pa ga ostavim. Lopod mojim nogama i kolima. Lopod mojim nogama i rekli smo... Horor koliba. Koliba. Projekcije svakodnevno počinju u 19, drugi film od 21 sat, ko voli, ulaz je slobodan. Da ne zaboravim, samo naravno poštujem epidemiološke mere, distanca, maske, dakle ono što smo i ranije radili u Niškom kulturnom centru, dakle ovde nije potrebna ni potvrda o vakcinaciji, niti test, nego jednostavno distanca, maske i to je to. Da, ali ima i gde, ima i prostora. Ima, apsolutno. Pa do sada se sve što smo radili pokazalo kao dobro i, dakle, tako ćemo nastaviti dok ne budu neke druge mere sad. Znači, pratimo svi situaciju, epidemiološke mere i situaciju sa virusom. Naravno, nismo, svi mi živimo pod istom kapom nebeskom, što bi se reklo. Apsolutno. Ali, opet, mislim da se kultura na neki način, kao i mi u svojim svakodnevnim životima, borimo protiv beznađa i nekih drugih, dakle, iskušenja koja nam je ovaj virus ponudio, a koji nisu samo zdravstvene iskušenje. Tu ću staviti tačku da ne bih proširila rečenicu na neke stvari koje ne želim. Pa ne, nastavak možemo i sami da dodamo, ima mnogo toga što se nadovezuje na sve to. Dejane, mnogo hvala. Hvala i tebi. Hvala što ste na lep način otvorili sezonu, neću reći razbi brige, ali onog kulturnog života svih nas, jer ide nam loše vreme i šta bismo mogli da radimo osim da čitamo knjige i gledamo dobre filmove. Slažem se. Uz austrijske filmove možemo to da počnemo, zašto da ne. Dakle, od naredne srede pa do subote uživat ćete u austrijskom filmu u Niškom kulturnom centru. Međunarodna nedelja znakovnog jezika je počela danas, istovremeno i nedelja gluvih i nagluvih. Jedini i najveći problem svih naših sugrađana koji imaju problem sa sluhom je komunikacija i nedostatak tumača. Rekla sam da ću vas povesti na čak dve izložbe. Ja ne znam za drugu da li ćemo imati vremena, ali mogu samo da vam kažem ovako, da će u oficirskom domu biti otvorena izložba slika nastalih u radionici dece sa autizmom udruženja GUPOAN iz Niša. Na njoj će biti predstavljeni radovi dece koja kroz crtež izražavaju svoja osjećanja, ali i kreativnost koju poseduju u izobilju. Izložba je nastala zahvaljujući šestogodišnjem radu mlade volonterke Katarine Jovanović, koja je zajedno sa decom utkala u ove slike beskrajno razumevanje i ljubav koja se vraća. Ako odete na izložbu, vidjet ćete na koji način. Izložba se otvara u 19 sati, gotovo istovremeno, ali ne baš u istom prostoru. Otvara se još jedna izložba, organizuje je Galerija savremene likovne umetnosti Niš. Izložba nosi naziv Najbolje od, najveći hitovi i promašaji. Inače, ovom izložbom autor, pa mogu da kažem, obeležava 31 godinu umetničke grafike. Otvaranje izložbe je, rekla sam, u 19 časova, a autor dela koje ćete imati priliku da vidite je Aleksandar Mladenović Leka, naš gost
danas. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, dve izložbe u istom prostoru, niste jedni drugima konkurenti, da se razumemo, ali lepo je spojiti ono što je i obrazovanje i humanost i umetnost sa onim što je vaše životno opredeljenje, a to je umetnost, to je grafika. Ono što sam ja negde pročitala, da vam je muzika, da su neki muzički pravci vama u stvari inspiracija. Šta je ono što mi možemo na vašoj izložbi da očekujemo? Prvo da kažem da sam oduševljen da je ta druga izložba u prostoru do i volio bih da upoznam Katarinu koja stoji iza ovoga divnog. Ja se nadam da će ona biti tamo. Ja se isto nadam, to je izuzetna stvar. I sad se vratimo na tu moju izložbu. Tako je, muzika je, da kažem, nešto što mislim da se čovjek kreira negde, odnosno da ga obeleži njegova rana mladost, odnosno tinejdžerski dan. Ja sam bio tada onako kao punker neki, u stvari bio sam kao mali doktor Jekyll i Hyde. Bio sam odličan učenik, ali sam pripadao tom punk društvu, prvih punkera u Beogradu. I ta muzika, da kažem, ta neka eksplozivnost, bunt, znamo kako se to bila kraj 70-ih, na što je to ličilo. To je bio neki, da kažem, moj ventil i to se nekako utkalo i vremenom se počelo ispoljavati u onome što radim u umetnosti. Tako da sam ja na kraju i doktorirao sa temom rani punk i hibridna grafika, gde sam taj, da kažem, jedan ulični, to nije pokret, pošto nema manifest, ne može biti pokret, ali recimo da je značajan događaj u kulturnoj istoriji 20. veka, sam nekako institucionalizovao, ubacio sam ga u akademiju. Tako da, to je, da kažem, rezultiralo velikim saradnjama sa i nekim engleskim i domaćim muzičarima. Tako da je to, da kažem, ljubav je negde nešto što je i moj poziv, a jednostavno i nešto što još volim sam utkao u ove radove. Ono što me zanima je, jesu li možda neki vaši rani radovi, da tako kažem, se našli na nekim omotnicama ploča, jer u to vreme su se još štampale ploče? Pa, mogu da kažem kasnije radovi, zato što, recimo, da, sada je, da kažem, punk doživljava jednu, da kažem, renesansu. Ima toga, da. Da, taj baš rad sa mog doktorata je skoro izdat pre dve godine za grupu The Prefects, na primjer. Tako da, isto, recimo, jedan od prvih engleskih punkera, Vic Godar, on, recimo, imali smo zajednički projekat u Londonu i u Beogradu. Žao mi što nije bio u Nišu, ali dobro, ima vremena. Možda mi se korona omela. Da, pa dobro, prelazit ćemo i to nekako. Tako da smo mi imali happening sa punk koncertom, dolazili su i članovi grupe Sex Pistols, sada vrlo popularno, mislim, od uvek popularno i tako daje. Tako da sam ja, krećem se u tom nekom svetu i vrlo rado, kada me pozovu, a zovu me, uradim omot za čak i neku poznatu punk englesku grupu. Lepo. Nema mnogo punkera kod nas. Možda bi i vaši radovi bili, neću reći poznatiji, ali bi bili, kako da kažem, prepoznatljiviji ovde na našem području, barem kod te muzičke publike. Ali da se vratimo vašim radovima, ono što jeste činjenica da vi grafiku grafikom svojim radom u stvari nadograđujete fotografiju, kako sam ja shvatila. Kad sam pitala ko je Aleksandar, rekli su mi mnogo toga dobrog. To su uglavnom vaše kolege i ljudi iz Galerije savremene likovne umetnosti ovde u Nišu i rekli su ovako: zamisli fotografiju i zamisli poruku koju želiš da pošalješ. E, poruka je sve ono okolo, tu je fotografija nebitna, a vi počinjate od nje. Pa, drago mi je da čujem lepe reči dragih kolega. Pa, fotografija i film dosta su, dosta, da kažem, meni je jednostavno nešto blicne kada vidim, da kažem, fotografiju ili neki kadar iz filma i, recimo, to me negde inspiriše. Ja vrlo često nisam odustao od crteža i kombinujem, pa nekada pravim u stvari, da kažem, taj trik, da ono što izgleda da je mehanički, da je to nacrtano, a da je i u obrnutom smeru. Tako da, fotografija je samo jedna od inspiracija. Ja i koristim neke fototehničke postupke, ali gledam da, recimo, nešto što je mehanički, da ipak nekako udahnem dušu u to što je fotografija, da kažem, jedan zabeležen. I to je u stvari veličina velike fotografa. Oni uspiju da nam emociju predstave kroz nešto što je, eto, kao dokument.
da ga tako nazovem. Recimo, onaj Brassai, on je pravio potpuno scenarije za svoje fotografije i tako. A ja, recimo, braću Lumière obožavam, znači, to mi je neka velika ljubav i taj prvi, jedan od prvih filmova, Izlazak radnika iz fabrike, je nešto što još provlačim kroz svoje radove od 90-ih na ovamo. Ne znam da sam odgovorio na pitanje. Koliko je to radova koje izlažete ovde? Ima baš puno radova, zato što je to, ovo je trebalo da bude duhovito, 31 godina, zato što izložba je predstavljena ekskluzivno u Beogradu i u Nišu, i pošto je prošle godine bilo 30 godina, ove godine je 31. Pa prošla godina je sve nekako iščašila i pomerila sa scene. Sad su jubileji nekako okruglo pa na ćoša, što bi rekli. Nisu više 30, 40, 50, nego uvek bude plus 1. Jeste i fudbalski šampionat i tako da, olimpijada. Da, olimpijada ove godine 2020. Jeste, da. Tako da vreme više nije bitno. Tako da bit će puno radova iz raznih faza moje karijere. I mislim da će ljudima biti zanimljivo. Ja jedva čekam da vidim postavku, pošto su to drage kolege koji, i moram da pohvalim, da kažem, taj tim galerije, nije reklama, ali to su izuzetni profesionalci koji poznaju svoj posao i ovo je treći put da ja izlažem u Nišu. Najbolje od najvećih hitovi i promašaja, šta će biti prikazano kao najveći hit, a šta kao najveći promašaj? Pa to je nekako moj pokušaj da budem duhovit. To je više marketinjski što su... U stvari, i nije. Zato što ja kada nešto uradim, a pretpostavljam da je slično sa drugim kolegama, uveć mi je to fenomenalno. Sutra da vidim, kažem, ovo kao odmah ću da istepam, pa onda mislim da je nešto kao loše, sutra da sam udušenjen i tako. Tako da, u stvari umetnosti, ako je to stvarno umetnost, nema ni hitova, ni promašaja, bitno je da se čovjek ispolji, da uživa u tome i da neko drugi prepozna to. To je bilo i kao pokušaj duhovitosti. Ali i ukraden. Pošto je album Roberta Valleta, njegovih najvećih hitova, se zvao isto tako nešto slično, najveći promašaj. On čak nije imao najvećih hitovi. Izlagali ste, aj bolje da kažemo, gde niste izlagali u inostranstvu, jer je taj spisak malo poduži. Gde ste najbolje prihvaćeni? Gde su vas najbolje razumeli, u stvari? To je mnogo teško pitanje. Sad ste me malo zbunili i zatekli. Ono gde sam ja putovao, pa dobro, naravno, kod nas u Srbiji, tu je, da kažem, kulturološki je, naravno, to je najjednostavnije. Ali, recimo, mnogo mi je žao što nisam išao na Tajvan, gde sam imao ogromnu izložbu u Muzeju umetnosti njihovog univerziteta, gde je bilo puno ljudi i, recimo, tu je bila reakcija odlična. Međutim, tada nešto nisam uspeo da odem, a od ovih prilika kada sam bio, pa ne znam, ne mogu stvarno da kažem, svuda je bio, mislim, ljudi koji vole umetnost i kulturu ili studenti, profesionalci, publika, svuda su, da kažem, slični, to dolaze ljudi koji vole to. A negde, recimo, vole da pitaju, znači, mnogo su otvoreniji. To su ovi Amerikanci, ne znam, Kanađani. Meksiku mi je bilo odlično, recimo. U Kini je isto zanimljivo i tako. Ali i Srbija je, da kažem, uvek na prvom mestu i mislim da to ono što, mislim, možda deluje obrženo, ali što mi nosimo, da kažem, možda mi najbolje možemo i da osetimo. Dobro, da umetnost, bez obzira da li se radi o grafici, slikarstvu, dakle, glumi ili muzici, to su neki univerzalni jezici da se apsolutno razumemo na prvu. Osim ako nam baš nešto, neki natpis nije jasan ili nije na našem jeziku, pa možda da pitamo ako nam nije srodan jezik. Tako je. Dosta je te umetnosti koja nije samo vizualna, nego tu nešto čovjek mora da pročita da se obrazuje, što nije loše, nešto naučiš. E sad... To su, da kažem, razni vidovi i ljudi se prepoznaju, što je super, zato što je forma slobodna i svako nalazi svoje mesto u tom, toj ogromnoj bašti, tako je, govorimo jedan dragi pokojni kolega, iz koje neko stalno bira neki cvet, tako da ste u pravu. Jezik je univerzalan, on se prepoznaje, grafika je komunikativna, šalje se na sve strane, mi smo kao neka velika komuna svetska, jer se dosta i poznajemo i po izložbama, česti su tu susreti i ovde u Nišu znam isto, dosta dolazi i tih Kanađana, ovih Skandinavaca i tako dalje, Kineza, tako da, eto, to je neki svet koji lako uspostavi kontakt, a i prepoznavanje, to što ste rekli, univerzalni jezik, jednostavno. Apsolutno.
Vaša izložba će trajati do 18. oktobra, je li tako? Tako je. To je dogovoreno. Da. Kada posmatrate svoje studente i ove polaznike grafike danas, gde su oni? Jesu li drčniji, bezobrazniji, ekspresniji u izrazu u odnosu na neke, ajde da kažem, vaše generacije u tim godinama? To je sad, da kažem, jako problematično zato što ne možemo da uopštavamo. Svaka generacija je različita. I sad ima nekih koji su onako, što kažete, drčniji, bezobrazniji, a ima nekih koji su baš onako fini. Ali umetnici isto mogu da budu fini. Tako recimo sad sam dobio generaciju treće godine, to je ono kao ženski internat, pet njih, stvarno vrlo talentovanih i recimo oni su vrlo pristojni, ali su u umetnosti vrlo, da kažem, odlučni, fokusirani, znaju šta hoće i u tome su, da kažem, i za neke stidljive ljude je umetnost dobar kanal zato što tu mogu da iznesu, da kažem, neku prirodu koju nose i neki taj element bunta ili slobode i tako dalje. Jer dosta ljudi koji su ovako, kad ih pogledate kao bankovni činovnici, ja recimo, meni kažu, pa ti ne izlaziš kao umetnik, nemaš bradu i što ja znam, neko dobro, važi. I tako da taj, da kažem, ne možemo, mislim, ja stvarno ono, to uopštavanje je, da kažem, nešto što jednostavno ne ide uz naš taj posao, neko bude stidljiv. Veliki Francis Bacon je rekao, on je bio jako stidljiv, do 30. godina on je odlučio da ne bude i onda je bio sve ono što jeste i znamo ko je ovaj postao. Jasno. Dakle, večeras Oficirski dom u organizaciji Galerije savremene likovne umetnosti Niš od 19 časova, Aleksandar Mladenović Leka, 31 godina umetničke grafike i izložba pod nazivom Najbolje ode, najveći hitovi i promaše. I mnogo vam hvala što ste bili. Mnogo vama hvala što ste me pozvali. Mi ćemo se prošetati do Oficirskog doma i podsjetit ću vas na izložbu koja će biti otvorena takođe u Oficirskom domu. Sreća da je taj objekat odlično preuređen i da istovremeno možemo uživati u dve izložbe. Ovu drugu rade deca sa autizmom iz udruženja GUPOAN u Nišu, sa kojom su radila prethodnih 6 godina i vidjet ćemo rezultate tih radionica te dece i Katarine Jovanović. Ja ne znam da li imamo vremena da pogledamo tu priču. Ako ne, nije ni važno. Prošetite do Oficirskog doma, imate vremena. Još sat i po do otvaranja obe izložbe. Mi vas samo podsjećamo da će sutra biti sunčano i suvo, ne baš preterano toplo, ali za koji stepen toplije nego danas. Hvala što ste bili tu, budite i sutra.